Prosječna potrošnja mi je 5,7 litara. Nisam stavljao nikakve čipove, nikakve... Ja se nadam da neće biti prevelika gužva i da ćemo imati deonicu gde možemo da vodimo. Ćao svima, za današnji video smo isplanirali da idemo s Passatom malo na autoban, da snimimo ubrzanje, da snimimo maksimalnu brzinu. Pričat ćemo malo i o potrošnji i kako se generalno ponaša auto. Pre nego što mu stavimo zimske gume, da odemo još jednom na autoban, da napravimo jedan lep džir, da snimimo maksimalnu brzinu, da snimimo ubrzanje i pričat ćemo malo i o potrošnji i generalno kako se ponaša. Ništa ljudi, idemo polako prema autoputu. Nije ceo autoput u Nemačkoj bez ograničenja, znači ima delovi gde je ograničenje 120, 140, ima delova gde nema ograničenja, tako da moramo da idemo na deo autoputa gde nema ograničenja i da se nadamo da neće da bude mnogo velika gužva, jer zna da bude gužva na autoputu. Danas je nedelja, ja sam izabrao nedelju zato što kamioni ne voze nedelju. Da, šta sam teo da vam kažem, ovo mi je prvi automatik kojeg sam kupio i kojeg vozim. Do sad, ceo život sam vozim 20 godina, ceo život sam vozio manualne automobile. I ovo mi je prvi automatik. I sad bilo je raznih priča, automatici su ovakvi, onakvi, potrošnja je veća, ja iskreno ne vidim da je potrošnja veća, doduše, aj sad, DSG je jedan od boljih automatika, prosječna potrošnja mi je 5,7 litara. I to je mešovite vožnje. Sad, u Frankfurtu nema gužve kao što je u Beogradu. Ja sam u Beogradu kad sam živeo zaglavljivao po sat i po vremena za 10 km. Ovde nema takvih gužva. Jednom nekad mi se desi da bude neki udes pa bude gužva na autoputu. Ali generalno ima tu gradske vožnje. Nije kao u Beogradu, ali ima gradske vožnje. Kad imamo neko putovanje, ja resetujem potrošnju i kilometražu i sad kad vozim na autoputu između 130 i 140, auto mi troši oko 5 litara. Kad vozim brže, kad vozim 160, 170, onda hoće da troši i 7 i 8. Ali normalne vožnje, ja kad idem na putovanje idem sa detetom, tako da ne vozim brže od 140, potrošnja mi je 5 litara. 5,5, zavisi od uslova vožnje, da li je zima, da li je ovo, da li je ono, ali generalno ne prelazi 5,5 litara. E sad, što se tiče samog automobila, nisam stavljao nikakve čipove, nikakve dodatke, 2.0, 150 konja, 6 brzina, pošto ima varijanta i sa 7 brzina, ova je sa 6. I sad ćemo da idemo do autoputa da vidite kako radi ubrzanje i ako uspemo, snimimo maksimalnu brzinu. Ja se nadam da neće biti prevelika gužva i da ćemo imati deonicu gde možemo da vodimo. Tako da idemo polako prema autoputu, javit ću vam se kad stignemo na mesto odakle ćemo da...
Ne znam da li se vidi odatle šta sam teo da vam pokažem. Znači, sad od kad smo krenuli sa pumpe, gazili smo ga do maksimalne brzine i gas u patos i potrošnja je 9,6 litara. Znači, šta god da mu radimo, ja mislim da on ne može da pređe 10 litara. Tako da što se tiče potrošnje, Passat je top. Videli ste ljudi u realnim uslovima koliko može da se vozi na autobanu, videli ste da u nekim delovima nema ograničenja i tako traje 3-4 km i onda se spušta na 120 i onda moramo da kočemo. I to je realno na autobanu. Vrlo retko vi možete da vidite negde gde nema ograničenja i sad vozite ne znam koliko dugo bez ograničenja. Realno ovo što smo sad videli, to je realna situacija kako možete da vozite na autobanu i koliko možete da vozite. Bilo je automobila, nije bilo strašno, ali i dalje nije bezbedno da ja sad predugo da držim gas do kraja i da pokušavam da prebacim tih 215, jer generalno on posle, ja mislim da posle 205 on počne polako da ubrzava nadalje i treba mu mnogo vremena da dođe. Jednom sam ga vozio 220, mislim da može do 225, ali realno nisam imao prilike, nema gde da ga vozim toliko, zato što baš mu dosta vremena treba da ubrza od 205 do 225. Vratili smo se ovde odakle smo krenuli. To je bilo to za danas, ljudi. Videli ste u realnim uslovima koliko može da se vozi na autobanu. Možda neki automobili koji mogu mnogo brže da ubrzaju, mogu da idu i preko 215 koliko sam ja vozio. Realno mislim da nije bezbedno voziti više od toga. Čak ni ovo nije bezbedno, ja sam uradio čisto da probamo da vidimo dokle može da ide Passat. Mislim, imao je on prostora da ide i još. Mislim da može da ide do 225, ali u realnim uslovima preko 215 ja nisam mogao nema prostora da ubrze više od 215. Tako da, ako vam se svideo ovaj kontent, ostanite uz nas. Sledeće nedelje putujemo sa drugim automobilom. Nadam se da će nam se dopasti nešto što nije svakidašnje. Putujemo sa autom koji nije čest, tako da nadam se da vam se dopao ovaj kontent i ostanite uz nas i bit će još dosta lepih materijala.